Ako su izbori izlazi, znači da ništa. Mesto za glas većine. Glas ne može da promeni nešto. Info udar. Vučinić Duško, službenik PTT-a, 24 godine. U svakom slučaju treba izaći na izbore. Pre svega zato što meni lično to savest moja nalaže, bez obzira na moje očekivanja. I mislim da bi svi mi trebali prevashodno time da se, znači, rukovodimo svojom savešću zbog trenutne situacije uopšte u strukturi celog našeg društva, koja je katastrofalna po mom mišljenju. Očekujem u svakom slučaju jedan bolji život, kako za mene, tako i za celu moju generaciju uopšte. Znači, jedan preokret od 365 stepeni, sve što se sad radi, dakle, radi se naopako i podrazumevam pod tim, znači, ukoliko se to okrene, jedino za 365 stepeni, da će sve leći na svoje vreme, na svoje mesto, znači, taj poremećaj sistema vrednosti biće uspostavljen napokon posle niza godina i očekujem, znači, bolji život u tom smislu. Da. Ako su izbori izlazi, znači da ništa ne bi znači. Mesto za glas većine. Glas ne može da promeni nešto. Info udar.